Poslanica svetog apostola Pavla Filimonu. Glava prva. Zauzimanje sužnja Pavla za odbjeglog roba Onisima, a sad obraćenoga i vjernoga hrišćanina. Pavle, sužanj Hriste Isusa i brat Timotej Filimonu, ljubljenom i saradniku našem, i miloj Apfiji i Arhipu saborcu našem i domaćoj tvojoj crkvi. Blagodat vam i mir od Boga Oca našega i Gospoda Isusa Hrista. Zahvaljujem Bogu mojemu svakda spominjući te u molitvama svojim, jer čujem za ljubav tvoju i vjeru koju imaš prema Gospodu Isusu i prema svima svetima. Da zajedništvo vjere tvoje bude djelotvorno u poznanju svakoga dobra koje imamo u Hristu Isusu. Ljubav pak tvoja čini nam veliku radost i utjehu, jer si, brate, srca svetih umirio. Stoga, iako imam punu slobodu u Hristu da ti zapovijedam šta treba da činiš, zbog ljubavi radije te molim, ja lično, Pavle starac, a sada i sužen Isusa Hrista. Molim te za čedo moje Onisima, kojega rodih u okovima svojim. Nekada tebi nepotrebnoga, a sada i tebi i meni potrebnoga. Poslah ti ga natrag. A ti njega, to jest srce moje, primi. Ja ga htjedoh zadržati kod sebe, da mi umjesto tebe posluži u okovima za evanđelje. Ali bez svojega znanja ne htjedoh ništa činiti da tvoje dobročinstvo ne bi bilo prinudno, nego dobrovoljno. Jer možda se zato i rastade s tobom, za kratko da ga dobiješ za vječnost, ne više kao roba, nego više od roba, brata ljubljenoga osobito meni, a koliko više tebi i po tijelu i u Gospodu. Ako sam ti dakle zajedničar u vjeri, primi njega kao mene. Ako ti je u čemu skrivio ili dužan ostao, to meni uračunaj. Ja, Pavle, napisah svojom rukom, ja ću platiti. Da ti ne kažem da i samoga sebe meni duguješ. Da, brate, obraduj me u Gospodu, umiri srce moje u Gospodu. Uzdajući se u tvoju poslušnost, napisah ti znajući da ćeš učiniti više nego što kažem, a ujedno pripremi mi gostoprimstvo, jer se nadam da ću vašim molitvama biti vam darovan. Pozdravljate Epafras, koji je sa mnom sužen u Hristu Isusu, Marko, Aristarh, Dimas, Luka, saradnici moji. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista sa duhom vašim. Amen.